Prvo čestitam, videli smo dobru utakmicu, videli smo borbenu utakmicu, poštenu igru, svaka čast jednima i drugima. To i tamo, možda sa strane, poneko uneo nervozu, publika na to ima pravo. Ali čestitam i vama i protivničkoj ekipi. Zaista je bila ovo jedna velika utakmica. Tako je. Mislim da je na kraju i najrealan rezultat nerešen. Svaka čast, jest. I bio je penal ovde, kao što je vašem igraču da je bio penal. Pa tako, mislim da... da. Mislim, nema razloga da se mi sad ovde vređamo, prepucavamo, svi smo Piroćanci, moramo se poštujemo. To je najvažnije u svemu. A zaista smo videli dosta dobrog futbola. Dobar futbol. Stvarno. Ako ćemo iskreni da budemo, dobar je ovo, dobro se igralo na obe strane. Šanse, ipak po meni opet mogu da kažem, možda i najrealno nerešen rezultat. Zato što da kažem. Pamtimo i ti ja neka druga vremena. Nadam se da ćemo se vratiti tamo gde nam je mesto. Da igramo u prvoj ligi jedino zajedno. Samo zajedno, ja, tako? Drugačije ne može. Evo ti ruka, dečko. Ja sam za to, ne znam, neki od tvojih tu. I ja sam za to. Da. Mi smo... Ne razumijem neke ljudi. Šta je tu? Mislim da će ipak da se napravi jedna ekipa kvalitetna. Da. Momci zaslužuju da igru viši rang. Tako je. Ipak. Sećaš se ti prenosa i atmosfere i sve. Oni koji su vas zavadili, sad ih nama nigde. Pa... nije vreme ni mesto da pričamo o tome. Šta je bilo, bilo je. Okay. Trenutno je ovakva situacija, kako je, tako je.